se definiše ili ovo što se dešava, a dešava se nešto što je očigledno. Kada mi putujemo, vidimo neku maglu, a vedro je vreme, nema oblaka. Kad se približimo, vidimo da nema magle. Znači, nanočestice koje su prisutne u vazduhu, da li su to agrousevi pa one lebde ili se odozgo ili odozdo, sve jedno je kako je, bitno da su prisutne u vazduhu, one akumuliraju sunčevu energiju, znači toplotu. I ako se ta toplota atmosfere, koja treba da bude negde 40-50 Celzijusa i treba da ima negde 20-30 grama vlage po kubiku, poveća na 80-100 Celzijusa i podigne umesto 30 grama vlage da ima, ima 120-200 grama vlage po kubiku, ubacivanjem srebra i jodida mi možemo stvoriti kišu, ali lokalno ne možemo celu zemaljsku kuglu. To se radilo i to ima patenti NASA koji su sad već dostupni, da se radilo i vidi se i mi možemo shodno ovim uslovima stvaranja, to što je u vazduhu, možemo kondenzovati vodu, ispitati vodu i videti šta je to što mi imamo u vazduhu. Da li su to nanočestice agrouseva koje koristimo, je tako? To su organofosforna jedinjenja koje su prisutna. Da li su to vulkanske erupcije, da li su to posledice navodne autoindustrije i tako dalje, navodnih zagađenja termoelektrane i tako dalje, i videti karakter i tačno videti koji su prioriteti, šta je bitno, a šta nije bitno. Ono što nije bitno, nećemo o tome pričati. Ono što je bitno, možemo analizirati. Međutim, manipulacija se radi medijima i tako dalje i tu je. I zato kažem, mi moramo više voditi računa o svom okruženju, naravno uvažavajući ovo što se dešava. Znači, imamo nagle promene vremena koje deluju na organizam, deluju na floru, deluju na insekte, vidimo pčele kako reaguju insekti, životinje kako reaguju. I shodno tome činiti nešto da poboljšamo svoj status organizma. To je što se tiče klimatskih promena i ovih globalnih svetskih. Naravno, Mišel Čosudovski je objavio da ovo što se diše u Hamasu i tako dalje, moguće je da se pravi novi Suetski kanal, neka zamena. Znači, trgovinski odnosi, svetski uticaj jakih sila u pogledu naoružanja, prestiža, imali smo kolonije vekovima, sad se radi novi oblik kolonijalizma jakih uticajnih koji su mnogo ulagali i pokušavaju da stvore neke puteve, trgovinske puteve, dostave robe, eksploatacije podzemlja, da li su to rude, da li su to neke druge stvari i tako dalje. Međutim, interesantno je s druge strane kad vidimo da velike sile i ovi koji su u sukobu, oni razmenjuju njihove ambasade, postoje, radi se. I to sve stvara neku sliku koja zbunjuje narod i mislim o tome da treba voditi računa, dajmo da vidimo kako ćemo lepše živjeti i kako ćemo lepše eksploatisati ovo naše podneblje. Kako ćemo u perspektivi voditi računa, da li će mi grad ubiti vinograd u avgustu i septembru ili neće. I ja sam zato da te pozitivne jone koji razbijaju, ne, stvaraju uslove da se ne stvori gradonosni oblak. O tome sam dosta pratio, Amerika to ima. Mislim da je Velja Ilić u nekom intervju dao neki aspekt da ima nešto. Dajmo to da razvijemo, da sprečimo nastajanje gradonosnih oblaka pre 20 minuta pre nego što se led stvori. I to može da bi se zaštitili usevi, a ne da naše voće, povrtarske kulture i neki plastenici i tako dalje stradaju od nekog leda koji više nije led, onaj standardni. To je očigledno da je manipulisanje svetskom naukom u negativnom smislu, negativnom kontekstu, da mi stvaramo komponente leda, prvo na česticama koje uzdignemo naviše, spustamo, uzdignemo, zahvaljujući nekim sumpornim jedinjenjima koje stvaraju uslove niske temperature tamo gde ne bi trebalo da bude niska temperatura i vidimo da taj led pale, rade s njim eksperimente, čudimo se šta je, nije kao što je led, on je porozan i veliki je lagan i tako dalje. I to što se dešava, mislim, nas više interesuje kao što nas interesuje neki film koliko će ubistva biti. Neću više da gledam taj film gde ima više od 10 ubistva. Otpisujem taj film. Ali mi smo, pročitajmo lepu knjigu, vratimo se nekim, tu knjigu možemo i preko laptopa, ako treba, ne moramo da čitamo knjige, nisam zato da se vraćam unazad, moramo ići napred, eksploatisati pozitivne aspekte savremenih tehnologija.
Šta to na internetu neko koji ima minimum obrazovanja može da sazna da bi poboljšao svoj kvalitet života, da izbjegne neku vrstu dodataka u ishrani koji stalno koristi, da je smanji, ne da je izbaci, tamo posla, ne može da ide u šumu da živi. Ali možemo da ga obrazujemo, jer mi sistem obrazovanja imamo, nažalost, toliko zaostao i sistem nauke, pazite, sertifikacija farmaceutskog proizvoda traje dugo, a savremene tehnologije idu 10 puta brže. I onda ne mogu da prate. I sad mi imamo dijagnostiku, a nemamo kurativu, nemamo lečenje. Onda i se pitamo šta će mi onda dijagnostika ako nemam metod efikasan za lečenje. Ali ovo je išlo biznisom dijagnostike, ali ne i kurative. I to sve mene interesuje, pratim sve te i savremene i naučne radove. Evo sad jedan profesor stalno piše o uticaju tekstila na zdravlje. I pisao je o uticaju grudnjaka na kancer, što nije to tako. Grudnjak može da utiče, ali ne može grudnjak da bude izvor kancera. Može u 5% slučajeva, ali u osnovnim slučajima je organizam zatrovan. Dajmo o tome da pričamo kako da olakšamo na shodno svom kapacitetu, materijalnom tom statusu, bogatstvu, navodno. Malo je potrebno za ishranu da bismo poboljšali status organizma. Eto, to su ti, da kažem, moje viđenje tih savremenih svetskih tokova u cilju poboljšanja mira u porodici, zadržavanja porodičnog statusa, uživanje u svom poslu, nenametnuto, pazite, ako mi imamo nametnuto i stalne takozvane stresove, stres je neutralizacija, znači ja ne mogu da neutrališem nešto što previše stvaram, taj histamin ili kako ćemo ga nazvati, a moguće je rešavati ga. Mi se stalno pričamo, to mi je od stresa, to mi je od komšija i tako dalje. I to je ono što ćemo, nadam se, i postaviti pitanja. Mi stalno pričamo, a šta treba prvo da jedem? Dajte da vidimo šta treba organizam da reciklira, kako đubrište da izbaci, da, po kom on osnovu reciklira, kako radi. Ni hrana je najmanje bitna u tom kontekstu, ali mi imamo nametnuto tržište potrošnje lekova, potrošnje kozmetike, potrošnje hrane i onda shodno tome moramo ići u odgovarajući sektor hrane, organske, neorganske. Imam slučajeva, veliki broj ljudi koji ima i organsku hranu jede, ima velikih zdravstvenih problema, kao i što ovaj koji jede standardno, da kažem, tu balkansku ishranu sa svim ovim dodacima proizvodnje koji se ubacuju, imaju takođe problema. Znači, dajmo da vidimo kako da uravnotežimo organizam, uravnotežimo kroz sistem. I zato je ta ekologija organizma sistemski pristup, holistički pristup organizmu sa svih aspekata i sa aspekata pripreme hrane, konzumiranja, kinetike i naravno san kao bitna kategorija isceljenja. Profesore, imam puno pitanja vezano za ishranu. Sad ne znam na šta pre da pređemo, da li na klimatske promene i ovo što si rekao da pre nego što se pojavi grad treba ga neutralisati. Kako onda znati da će grad da se pojavi, da bi mi na vreme radili? To kako znati, postoje sad savremena tehnologije, znači laseri su tu prisutni, koji mogu da predvide gradonosni oblak. I sada je potrebno, pošto se on stvara negde na 10.000 metara, ali ovi ga mangupi stvaraju sad niže tehnologijom. Mi treba da ubacimo takozvane pozitivne jone. Pozitivni joni to treba da brzo putuju. Ja nemam, može se raditi na tome i postoje rešenja. Patenti NASA iz 1950 neke godine gde se acetilen sagoreva i ubacuje gore brzinski. To su veoma skupi. Postoje sada na bazi novih tehnologija elegantni pozitivni joni. Da li je to vodonik, da li je neki drugi jon koga ćemo poslati visoko gde je gradenosni oblak da ne dođe do stvaranja leda. I to se radi u svetu. Naravno, mi smo mala zemlja, male površine, ali imamo dosta tih naglih promjena, tako, gradonosnih oblaka. I sada je značajno, evo ja Vlasinu stalno pominjem, gde ima stalno izuzetnih promjena.